Osmanoviću, vidim da ovde vrika u košnici vredno se radi, koliko sam mogu da primetim, šljiva se obrađuje. Pa jednostavno opišemo trenutnom stanju hladnjači, koji su poslovi aktuelni i kakvi su vaši planovi dalje kada reč o plasmanu voća koja ovde sada smrznuta. Pa vidite, što se tiče plasmana, mi smo svu robu koju smo otkupili, prodali našim kupcima, faktički imamo ugovore s njima do sledećeg maja da isporučujemo. Kalendar je napravljen i na svakih 7 do 10 dana po jedno vozilo gotove robe se izbacuje. Ovde vidite kod nas dosta žena radi i ono što je mnogo važno za jednu fabriku ovakvog kapaciteta jeste da radnici koji su radili u samoj sezoni u junu, julu i avgustu ostanu što duže na radu. Mi smo to upravo kroz šljivu i napravili. Ovde se šljiva ručno seče i pronalazi kao takva kupce na zapadnoevropskom tržištu. I faktički mi smo kupili 1100 tona šljive, to nam govori da će ovi radnici ovde biti do maja sledeće godine i napravit ćemo jednu pauzu da se oni malo odmore i da uđemo u novu sezonu. Poenta ovakve jedne fabrike jeste zadrži kvalitetnu radnu snagu što duže, mi smo to kroz ovaj vid uspeli i žene su jako zadovoljne, plaća se 13 dinara po kilogramu sečene šljive, tako da mogu da ostvare solidnu platu, a i u principu stvar je da tih 130-140 radnika što duže radi. Nedavno kada smo razgovarali, najavili ste i dalje investicije u smislu proširenja. Kakva je tu situacija? Da li ima već konkretnih zaključaka? Mi smo dosta uradili na tom planu, napravili smo prvo ovde neku strategiju šta bismo to i kako širili, i dogovorili smo se da ta proširenja idu u pravcu povećanja kapaciteta, jer ovo što smo ovde zatekli i uložili i ono što planiramo ne pari se jedno sa drugim. Tako da jednostavno ići će investicija od 1.400.000 eura u toku zimskih meseci, tako da u maju sledeće godine budemo spremni da možemo da u ovoj fabrici preradimo 5 do 6.000 tona robe. Naime, radi se o proširenju hladnjače u onom delu kapaciteta zamrznutog programa, znači bit će jedno dve komore koje su veličine po 600 tona, doće jedan novi tunel od 5 tona na sat i tri nove izbijačice, a to bi značilo da ovako uprostim da mi možemo dnevno 200 tona robe da zamrznemo i preradimo u ovom objektu. U ovom prethodnom periodu mi smo bili na nivou od 80 tona dnevno, znači kapacitet ovako povećan, značajno će doprineti da još više radnika zaposlimo i da još više posla radimo u ovom vašem kraju. Kad reč o finansijama, da li ste tu spremni da ceo posao zaokružite? Pa imamo dobre razgovore i pregovore, privodimo ih kraju, to će ići preko jedne od naših banaka. Ta banka ima i svoj jak leasing, tako da je uvezano da ta oprema koja će doći bude finansirana delom banke, delom od leasinga, delom od naših sredstava. Jednostavno, takvu jednu investiciju da napravite sami u današnje vreme nije moguće. Tako da smo napravili, s obzirom na naše rezultate poslovne, dobru komunikaciju i naši bilansi su takvi da možemo da završimo tu priču i negde otprilike za mesec dana bit će i potpisivanje tih prvih ugovora da bi se moglo, upravo što sam rekao, tamo za kraj aprila sledeće godine da fabrika bude potpuno spremna.